si najbrže i bez greške. Stigla si do... Moraš da pobediš ako želiš da odeš sa Mistralom na državno takmičenje. Želim i uspeću u tome. Ako misliš da ćeš pobediti, moram da te razočaram, Leno. Ja ću pobediti. Oni ljudi, i juče sam ih videla. Ej, smiri se, Mistrale! O ne, ti si ih odmah prepoznao, Mistrale. To su tvoji stari vlasnici. Dobar dan, deco. Taj konj pripada nama. Došli smo po njega. Ko kaže da je vaš? Evo dokaza o vlasništvu. Konjušnica Furš, ime Crna Munja, vrsta Anglo-Arab, crni. Da su došli kasnije, ništa nam ne bi mogli. Ne želim da ti izgubim. Slušajte, godinu dana se brinem o njemu. Vezala sam se za ovog konja. Taj konj ne pripada tebi, gospođice. Jako mi je žao. Sramota, Leno. Već mesecima koristiš konja kog si ukrala i sada nećeš ni da ga vratiš. To je strašno. Treba da ti se oduzmu sve nagrade koje si osvojila sa njim. Niko vas ništa nije pitao, zato ćutite. Sada ga želite, a hteli ste da ga pošaljete u klanicu? Poslati ovakvog konja u klanicu? Šta je sa tobom? Nećete ga odvesti. Mistral je divlji. Samo Lena sme da ga jaše. Nakon par treninga postaće pitom kao jagnje. Dosta sa prepiranjem. Ovaj konj je naš i vodimo ga. Ne možete nam ništa. U redu, uzmite ga. Šta sad čekate? Probajte da ga uzješete. Dovezi kombi. Imamo način da ga smirimo. Ugurat ćemo ga u kombi. Ovo je čip koji ću ubaciti u njega. Ali to će ga boleti. Neće, veruj mi, ne boli uopšte. Čip mora da se ugradi štrebetu dok je malo. Na čipu piše broj i ako se konj izgubi, preko čipa može da se utvrdi ko je njegov vlasnik. Drži ga čvrsto. Smiri se, maleni. Još samo malo. Evo, gotovo je. Tata, kad primiš poruku, javi mi se. Molim te, hitno je. Mistralovi vlasnici su se vratili po njega. Hajde, Leno. Oprosti se od svog dragog Mistrala. Pričaj besmislice negde drugde. Naš konj, mala kradljivice.